I gde ste ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnji video ću vam pokazati neke video snimke koje sam našao u mom starom telefonu iz Amerike. Generalno pustit ću vam neke snimke iz Amerike da vidite kako je meni bilo tamo, da vidite eto neke deliće iz Amerike i ja ću generalno vidjeti da vam ispričam backstory tih videa. Tako da, nadam se da ćete uživati u ovom videu. Ukoliko želite još nekih videa ili priča ili da čujete moje iskustvo u Americi, obavezno ostavite like, napišite dole u komentarima da li biste željeli da tako nešto snimim, da snimim baš poseban video gdje ću pričati o generalno čitavom tom iskustvu u Americi, kako je raditi, kako da nađete posao tamo i tako dalje. Poželite tako nešto, ostavite dole komentar. Ok, znači prvi video je da vidite eto kako izgledala kuća u kojoj sam živeo. Znači sad ćemo pustiti da vidite video, faktički house tour. To nam je prilaz ulicu. Ovako nam izgleda kraj. Ja, vidite kako kuće izgledaju. Znači bukvalno svaka skoro kuća, svaka ulica je izgleda ovako. Ispred imate onako veliko kao, da kažem, dvorište, to je front yard, kao prednje dvorište. Imate prednje i zadnje dvorište uglavnom, u svakoj kući u Americi. Bar tamo gdje sam ja bio, u Cody u Wyomingu. A ovako izgledala naša kuća. Mislim, kaže, našto, zašto sam bio tu sa još jednim cimerom neki. Evo, kaže, šta snimaš? Ne znam što sam šaputu u toku videa, to mi je jedino nijasno. Ovo je bila neka ostava koju nikada nismo koristili. Bukvalno to nikada nismo koristili. On je bio mrtav, moram vidjeti. Okupatilo. Ovdje je bila naša soba. Nju smo doredili poslije, znači bukvalno spojili smo 4 kreveta, uljeli smo još jedan krevet u sobu i spojili smo 4 kreveta, on je imao 2 cijela za sebe, ja sam imao 2 cijela za sebe. A pole kuka širok krevet, razumeš? Uljeli smo tu još jedan ovako krevet, ali brate. Evo mene. Jesam ružan, stvarno, sad sam još ružniji, brate, tad sam bar bio ugojen. Vidim me sad, raspao se. Da, ovdje smo ono stavili stvari. Ja ponov buraz, znači majka kad me spakuje, druže, sve što možda spakuje, znači ceo ormar, sve! Ali dobro, išao sam i na pola godine tamo, skoro pola godine, 5 mjeseci, tako da ono, trebali su i stari. Kineskinja je bila tamo, da, bila smo, tu je već bila jedna kineskinja, to je tu. Ovo je kuhinja, tu sam spremao jaja i viršle, samo to znam. I podrum. E, backyard, ovako izgleda dvorište, vidjet ćete posebno snimak dvorišta i šta se sve dešavalo u dvorištu, brate, znači vidjet ćete sve. I dvorište. I podrum. Gledajte podrum sad, ljudi. Znači, ono je najjeziviji podrum ikada. Ko horror film. Uveče je jako jezivo. Bukvalno, ko horror film, buras. Zamisli, znate kako uveče to izgleda? Nadje Bož. Tu smo i prali veš. I gledajte sad. Tamo imate, znači, sobu sa 2 kreveta. Ovdje imate kao kuhinju, WC. Tamo je WC. I gledaj sobu. What the fuck? Sine, ja se usro. Evo da razmišljam da li idem da snimim ili ne. Znači, tačno sam tu zastao i rašao. Jebote, ajde, samo snimim časkom i da bežim. Gledaj ovo. Usro se, buras. Usro se, sire. Rekao, ovdje imate i 2 kreveta i ovdje ja, pepti život. Portugalac je bio tu, nije kineskinja, Portugalac je bio tu dok ga nismo izbacili sobe, zašto je bio malo retardiran. Tako izgledala kuća u kojoj sam živeo prva 4 mjeseca i radio sam. Imao sam sreće iskreno jer, brate, hotel mi je bukvalno bio odmah iza kuće, u hotelu u kom sam radio, je bio odmah iza kuće, tako da ono, uvijek sam ustao 5 minuta do početka moje smene, 5-10 minuta do početka moje smene, brzo operem zube, obučam se na brzinu i... Trk, bukvalno, do hotela. Nekad smo čak i bajsom. Uglavnom smo i bajsom čak išli, iako nam je blizu. Samo zašto smo željeli onako još malo duže da spavamo, jer smo stvarno bili premoreni. Obojica smo radili, brate, ko ludaci, brate. Znači, radio sam dosta poslova u Americi. Radio sam kao housekeeper, odnosno čistač soba. Radio sam kao baser, odnosno kada neko završi s jelom u restoranu, pokupiš sve, znači, ono... ostatak te hrane, pokupiš, očistiš faktički ceo sto, razumeš? I radio sam u istom tom hotelu kao nosač torbi
I, ovaj, i radio sam u jednoj velikoj prodavnici, jednom velikom marketu na sekciji za voće i povrće. To sam sve radio u isto vreme, znači ja sam radio 4 posla u isto vreme, bukvalno od jutra do mraka. Tako da ovaj, svaki minut sna mi je bukvalno značio haos. Jako lepo iskustvo, ovaj, pričat ću vam, ako želite još da vam pričam generalno onako, baš o tom iskustvu iz Amerike, ostavite like, subscribe-ite se na kanal i pišite dole u komentarima da li želite tako nešto. Idemo do 5000 lajkova, možemo 5000 lajkova pa da izbacim i taj video. Podelit ćemo isto video segmente. Ovaj prvi video će biti bukvalno samo taj deo gde sam ja bio i gde sam živao i gde sam radio. Posle ću vam ubaciti još i Las Vegas i Arizonu jer sam bio i tamo i New York. Tako da vidjet ćete i sve to ostalo još. I tu desno i ovdje nam je odmah posao. Hajde čekaj. Tu desno, evo, znači ovo je naše dvorište buka kad si izađe iz kuće. Imamo i Kera tamo nazad. Kera. Beethoven, ja ga zvao Beethoven. Ja. Mislim da je ugljeno sad. Evo ga hotel. Vidite koliko mi je blizu hotel bio. Znači, ljudi, bukvalo odmah izađem iz kuće i tu mi hotel. I mi smo bajsom išli na posao, vrat. What the fuck? What the fuck? Evo ovde. I tamo pravo i levo i tu nam je hotel posao. Da. Odlično. Samo da nemamo toplu vodu. To nam je bio problem. To nam je bio problem. Nismo imali toplu vodu, nismo mogli se okupamo. Ovo je samo stvarno voda. Ne znam kako ćemo peremo veš sa hladnom vodom, kaže Guh Sajan. Inače, ljudi, u životu pre toga nisam ono pravo svoj veš ili koristio veš mašinu, nisam znao kako to funkcioniše. Buraz. Da, pa to, brat. Beethoven. Hey, man. Gledajte Beethovena, vidi ga! Kako je sladak samo, bože. Vidi ga. Good boy. Good boy. Pokazano mi sad ovaj kako da parimo ovu mašinu. E, kako opalimo mašinu za pranje i sušenje veša? To je što, koja je inače u podrumu, zašto ne bi bila gore? Zašto mi ne bismo to stavili lepo u podrum, pa ti silazi dole, razumeš gde su oni duhovi, demoni i ostala čuda, pa peri veš. Mrš! 20 ili 30. I ovdje samo stisni i radim. Kako se kasi je veš? Tu se suši veš, a ovdje se pere. I ovo nam ništa ne vredi, pošto imamo samo hladnu vodu. Kaže, i ovo nam ništa ne vredi, pošto imamo samo hladnu vodu. Ne znam, pere veš, druže. U životu ga pravo nisam. Ja znam sam sebe da okupam, razumiješ? A znam da mi se to treba topla voda, jebi ga. Otko sam ja znao da li za veš treba topla ili ladna. U celom tom kompleksu hotela imali smo dva hotela. Jedan kao, ne znam šta je, to isto je kao hotel, kao imaš te kabine. Cabins, to su više kabine. Znači, bukvalno cabin rooms. Pazi kako lepo izgleda. Gledajte ovo, ljudi. I tu su vam kao sobe, razumete. I dođem kao prenoćište, razumete. Kao hotel. Prelepo je, majke mi. Tu sam nosio torbe. Najgore je bio. Znači, najgore nošenje torbi je tu. Jer je komplikovano. Brojevi su komplikovani. Sve onako daleko. Moraš da nosiš kofere, daj da ih vučaš po tom šljunku. Da se noštete. Baš je ono bilo maltretiranje. Ali dobro. Da, ovo je, znači ovo mi je bilo interesantno dosta. Recimo u Americi, kada odete u McDonald's ili u neki fast food restoran, imate refill, znači možete da refillujete vaše piće, da dopunite vaše piće. Znači kupite jednom tu čašu, oni vas pitaju da li ćete malo, srednju ili veliku čašu, ti kupiš, platiš, uzmeš tu jednu čašu i brate, ako popiješ sve iz nje, ti možeš da dođeš do mašine i sipaš opet, jer ti sam sipaš sebi sok koje god hoćeš. Imate da birate između raznih sokova i ukusa. Znači, bukvalno uzmeš crni sok, nema free reklame, buraz. Uzmeš crni sok sa trešnjom, kajsijom, limetom, limun, šta god hoćeš, brate. Gledajte kako to izgleda. Znači, evo vidite, imate crni sok dijetalni, bez, ne znam, nija, bez šećera, sa šećerom. Imate ove narandžaste sokove, imate ove neke Dr. Pepper, to isto neki američki crni sok. Imate ove neki Mellow Yellow, svašta nešto, malo to nije teo touch screen. Bukvalno na touch screen izaberete šta ćete. I evo vidite ovdje, imate različite ukuse, možete da uzmete obično, možete različite ukuse. I samo izabereš. Staviš čašu, stisneš dugme, ovo dugme ovdje stisneš i sipaš sok. I to je mnogo dobra stvar, brate, koliko sam si ja soka tad napio tamo, bože.
Bilo je jako lepo, ljudi, stvarno je bilo lepo. I sad ovako kad gledam ove videe, dođe mi da se vratim, da odem ponovo tamo u Kodi, Wyoming, jer bukvalno poznajem sve ljude odande, sve se upoznao, to je malo mesto, jednostavno ne može da ne upoznaš sve ljude koji žive tamo, faktički. Tako da ono, volio bi ponovno da se vratim tamo i da eto, možda i da vam snimam neke videe i to, jer dosta možda bude interesantno. Evo, došla je topla voda! Došla je topla voda, ljudi moji! Ovdje je stigla topla voda, došu, popravio nam je gospodin. Gigi. Hvala, brate, ja obožavam ovakve kraje. Stvarno, brate, prelepo. Široko, gledaj kako lepo sređeno, brate. Da, brate, to sređeno, brate, znaš kako. Da, to je jako interesantno, majke, što svaka kuća ima dvorište i pogledajte kako je uvek sređeno i sve. Zato što Amerikance kazne, znači ako ne srede dvorište, ako im nije pokošena trava, znači oni svake nedelje moraju da kose travu u svojim i prednjim i zadnjim dvorištima. Ako ne pokose, komunalci mogu da ih kazne i da plaćaju kaznu. Tako da ovaj, uvek im je sređeno. Koja bleja, brate. Obožavam ovu ulicu. Ono tipično američka tišina. Ako ćeš ovako zastavu ispred svoje kuće i boli te ceo kurac. Pogledajte kako izgledaju ulice. Pogledajte ovo. Vidi koliko je to široko, brate. Gledaj kuću. Gledaj kuću kako izgleda. Hoću ja jednu ovakvu kuću. Brate, milije, kako je lepo. Hoću bi ponovo sad tamo, ljudi. Da vam snimam videe. I da se lepo provedem, da se vidim sve te ljude ponovo. Prelepo je, majke mi je, baš je prelepo. Park Avenue. Lol, brat, u isto vreme sam rekao. Jao, gledajte ovo, ljudi. Ova kuca je pre pametna, gledaj ovo. Daj, kuci, okreni ovako kameru. Znači, kako baciš mu, i ja sad ovdje nisam skontao zašto neće mi donese, ali treba samo da ga pohvalim, da ga pomazim, da mu kažem bravo i onda bi mi dao, a gledaj sad. Aha, ostavio me. Viš kao, pusti i onda se kao, daj više, daš. On krug i opet. Zajebava. Nije to da mi da, jer ga nisam pomazio, nisam mu rekao good boy, kao bravo. Znaš. Preslatko. Ovdje smo prvi put naišli na Jelena. Tamo u Kodi, u Wyomingu, dok šetate ulicom, bukvalno na svakom skoro ćošku vidite jelen. Blejvam u dvorištu, razumete? I ovdje smo ga prvi put vidjeli. Ajde, uslikaj me, brate. Ajde. Piš ovo belo, brate. Zna. A ovo je ti njega. Jer sam pokazao njega, brate. Da. A da! A, brate, kao, ja moram da se slika s ovim, ali uvati i njega. Ovdje smo upali na maturu, bukvalno smo upali na maturu. High school, ovo je srednja škola, srednjoškolska matura. Američka matura, srednjoškolac, gimnazija. Lagano, brate. Čekaj da snimim, da ubližim nekog maturanta da se vidi, jedan tamo vešta slika, vidi. Kako zna ište srednje? Znači, ovo je bio glavni hodnik u toj srednjoj školi. Nisam teo da skinem kapuljaču, ja sam zarastao, bio, brate, haos, razumeš. Ove, ali uglavnom tu su ono poređali sve te kao sportiste iz te srednje škole. Mislim da sam snimio i hol. E, evo ga! Sala! Snimio sam im salu, brate. Gle sala kako im izgleda. Ovo je sala u srednjoj školi, ljudi. U Americi. Aha. Aha, tako se završila srednja, bavim. Dobro, vidio klika, brate, prvo radim. Sređeno dvorište, napokon, ljudi moji, vraćamo se iz Burger Kinga, pojeli smo dva cheeseburgera, jedan cheeseburger sa baconom, da ne kažem slaninom, ovdje nam prska vodica, ne znamo ko je ovo pokosio, ali nas voli ceo kurec, da li je tu Beethoven, nije, on je u kući, ulazimo u stan, ovako, opa, cupa, šalim se, ne znamo šta, a se pogubio, ovo je...
Jako sam se pogubio, vrati. Pre nego što smo mi morali da kosimo i da sređujemo dvorište, došao je lik ono koji radi u hotelu, razumeš, i rekao moj gazda, e, pokosim dvorište, stavi lepo tu vodu da prska, da se zaliva ta trava, da se nosuši. I onda nam je on gazda rekao da mi moramo da vodimo račun na tome, jebi ga. Da, ovakvih 9 soba sam trebao dnevno da rešavam. Nekada je 9 je bilo najmanje zapravo. 9 je bilo najmanje. Bilo je uglavnom 14 komada. 14 komada je uglavnom bio neki prosek. Ja sam taj prvi dan dobio 9 i bio sam ono u fazonu, jel moguće, jebote, nema šanse ja ovo da sredim, razumeš? Kada sam išao da se šišam, pošto generalno Cody Wyoming je onako poznat po tome, po kaubojima, indijancima i tako. Mislim, ono, dosta njih su ono kao kauboji, razumeš, imaju kape, pištolj, brate, sa strane i šetaju tako sa pištoljima i to. To je tamo normalno. I kada sam otišao da se šišam, ulazim, brate, u salon i evo kako salon izgleda. Pogledajte ovo, ljudi. Imam tamo šiša, čovjek, ono. Gledaj neki stari pištolji, stare one, stari brijači, životinje, brate, ove kremirane okolo, svašta nešto, brate. Ovdje smo imali Jelena u dvorištu, buras, naša. Okej. Okay. Ovo je naša kuća, naše dvorište, i ovo je naš Bambi u našem dvorištu. I sad ja trebam da prođem ovu da, ako me napadne, najbolj sam. Hey boy, how are ya boy? Još pričam sa Bambijem. Odi jebote, reći tam. Ja se usrobal. Kako dvoriš tam? Jesus Christ. Run. I tu je otiš. Pobegu. Imali smo ih redovno u dvorištu. Evo kad sam očistio, kad je Guhču uletao u sobu, kad je očistio sobu, da vidite kako izgleda je. Pa buras. Pa je sad. Evo kako se čisti sobe. Da. Mojih ruku dela. Pojete, vidite ovdje toalet papir ovaj. Morate uvek da ga savijete u taj ćoš. To ako zaboraviš, ovaj će ti sve po spisku što pregleda. Moraš da poređaš ove sapune, baš ovako. Znači ova dva da bude jedan do drugog, ove ovdje, ovi ovdje. Znači koje je to jebavanje bilo? Peškir isto moraš da presaviš da onako bude lepo stoji, da stoji. Ma beži, brate. Sve te neke detalje, moraš da vodiš računa o tim detaljima kao. U, ovaj krevet mi nije bio baš sređen najbolje. Trebaš malo se utegne. Da sam okrenuo snimak ovako naopako, ali dobro. Eto, uglavnom tako je izgledalo. Tako su izgledali isto neke manje sobe koje smo dobijali. Sva sreća smo ih i dobijali, ne bih rešio nikada. Ovo je sada iz restorana u kom sam radio. Bukvalno nam je stigla poruka na telefon, kao pazite se, oluja, stiže emergency situacija vamo tamo. Mi se usrali, ja reku, gotovo umiremo, buraz. Prvi put vidim to, znaš, ali to je njima normalno. I samo vidiš napolju pljusa kad je krenuo, vetar kad je krenuo duvo, ja se usrao. Gle ovo. Haos, buras, haos. Šta Andri slušaju kuhinji, te vrici? Ne moramo reći ništa! Svima sve jasno! Pusti Amerima rastu da slušaju. Također bio sam na jednoj kućnoj žurki. Žurtki? Žurci? Bio sam na jednoj kućnoj žurci. Ovo se tako kaže, jebote. Snimao sam samo neke delijeće, onako da vidite kako je to izgledalo. Znači, bukvalno ono... Blejca, žešće blejca. Tamo upaljen onaj kao campfire i tamo ono sa marshmallowima. Jedeš marshmallow ako hoćeš, možeš vamo da dođeš da blejiš. Onda u garaži se isto igra beer pong i još neko čudo. Ne znam, zaboravim kako se zove igra. Mislim da imam i taj snimak. Okej, ovdje, okej, ovo nije taj snimak, ali ovdje imamo Caleb-a, ovo je jedan crnja. Pušta vatromet. Druže, neko brati na tebi. Caleb ludi, brati. Evo ga, taj snimak. Ej, ti igra beer pong, igra se ovo čudo, trebaš kao da ubaciš kroz ovu rupu u ovo. Taj džakčić neki.
Znači, neko od cimera kupio čokoladno mleko, ovaj ga video u frižideru i sad planira malo da ukrade, u zagradi da uzme gutlje. Željni bili buras čokoladnog mleka i jevi ga. A mi ga nismo videli nigde, da se ne kupio ništa. Pa je sad snimak. Se, a ne, a šta, kako onda da ukradem? Kako onda da ukradem? Ja da kažem, a nema mnogo, znaš, i rekao, pa kako onda da ukrademo? Kažem, pa lepo, brat, uzmeš gutlje i jebem te uste. Ili ko otišao za gutlje čokoladnog mleka i vratio se. Haos, brat. I ja, ovo, ljudi, gledajte ovo, neću ništa da kažem. Da li jebeno seru u jebenoj kadi, brate? Oni su jebeni debili. Znači, lik je srao u kadi, buras. I ja sam to morao da čistim. Evo, znači, bukvalno šetaš ulicom i Bambi ti stoji ispred, razumeš? Znači, haos, ljudi, mnogo je lepo, stvarno. Malo je loši kvalitet ovih videa, ali... Prešao sam blizu, da, realno, brate, ono, plaše se da me ne napadne. Da vidimo šta Nikola radi, to mi je cimer. Znači, bukvalno, gledajte ovo, jutro tek počeli smenu. I treba da sređe ova soba, razumijem, to se mora da sredi sobu. Lego da spava. E, ali to smo redovno radili, iskreno. Kada vidimo da nemamo puno soba, kada onako imamo manje od 14 soba, zabodemo tako bukvalno jedno pola sata, ležimo, samo oblemo, spavamo. Nismo ni mogli baš da spavamo, jer taj koji je vodio račun o tome da radimo je uvek šetao, znaš. I onda generalno smo gledali da iskoristimo priliku kada ne šeta ili kada šeta po drugom hotelu, da mi onda zalegnemo u neku sobu, spavamo, pričamo, zajebavamo se i tako dalje, znaš. A imali smo i period gde smo zajedno rešavali sobe, da ono uđemo, uletimo u sobu, i on i ja, razdrdamo celu sobu, pa onda odemo u njegovu sobu, pa razdrdamo celu sobu. I onda smo zajedno rešavali po jednu sobu. Nekada i onda brže završimo sa poslom. Gde smo posle izvalili da nam to baš ne ide u korist, jer nas plaćaju po satnici, pa smo odužili, brate. Znači, ostavimo dve sobe, iako razdrdamo sve sobe što pre, i onda ostavimo dve sobe. I kada, ili dve sobe ili jednu. I onda kada tu posljednju sobu radimo, druže, jedno dva sata. Znači, za jednu sobu mi ode dva sata, fazano, ovo sve ostalo razdrndam. I onda u toj sobi, brate, blejimo, pričamo, zezamo se vamo tamo i onda je na kraju samo kao nešto završimo, kada svi završavaju i onda i mi idemo, znaš. Jer, brate, završimo mnogo ranije, plate nas manje, kapiraš? Pa smo onda malo hakovali sistem, jebi ga. Jao, ljudi, imali smo jednu ludu likušu, e. Znači, ona priča samo sa sobom. Znači, ne biste verovali koji next level. Samo sa sobom priča i samo jedno ovako šeta kroz pohodnik i samo ćeš... Sorry. Priča sama sa sobom, likuša. Slušaj. Samo čuš li jedan... Au! I to je to. I pa je sad ovo, ja joj priđem. I slušaj. Znači, ja sam je prišao, pitao sam je sa kim pričaš. Kaže ona sa sobom. Ja sam bukom bio u fazonu, haha. I okrećem se, vraćam se u moju sobu, vadim telefon, rekao, ujebote, šta je ovo? Kada sam bio u Americi, nisam bio punoletan za Ameriku. Imao sam 20 godina, nisam imao 21. A vi sa 21 možete da uđete u neki klub i tako dalje. Ja sa 20 godina rekao, ajde, uđem, ovaj Nikola je stariji, taj moj cimer, on je 95. godište. Ja sam 97. I brate, kao, ajde, idemo posle posla, idemo da izađemo, zvali su nas ovi kolege sa posla, su nas zvali da izađemo svi zajedno, razumiješ, idemo, popijemo piće, brate, i blejmo, znaš. I prc, nisu mi dali da uđem. Da! Imali smo još jednu ludu. Tako peva i ili samo odjednom čuješ smejanje, ali ne čuješ običan smeh. Čuješ ono hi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 h
Ima... Sad čuš ovog Turčina. What the fuck is this shit, bro?
He was like, what the fuck is this shit, bro? Inače, kada sam radio u sekciji sa voćem i povrćem, volao sam s vremena na vreme da uzmem neki limun da pojedem, bananu, jagodu, nešto, razumeš? Jer, brate, voće nisam video dok nisam počeo tamo da radim, bukvalno. Jer jako, dosta onako skuplje voće tamo, bar u Wyomingu kod je. Generalno, mi ne smemo to da radimo. Znači, nismo smeli da uzmemo voće da jedemo i to. Čak šta više, recimo, kada... Znate ono kada vam, kada vam banana pocrni, vi, brate, možete to da jedete i dalje. Znači, ništa i ne fali. Čak šta više, i bolje, zdravije je tako. Tamo, čim malo pocrni, ti moraš da uzmeš i da je baciš. Znači, ja sam pitao, možemo da uzmemo, stavimo u kesu i ponesem kući da jedem. Kaže, ne, moraš da baciš. Ja sam u fazonu what the fuck, ali to se zapravo nekako reciklira. Ja ne znam šta oni rade sa tim, ali faktički prave kao valjda đubrivo za biljke ili nešto od toga. Ne znam, nešto rade sa tim, ali uglavnom recikliraju tu hranu i ne sme da se jede. I obrato, ono, bolno me dupe, razumeš, sam u smeni, šta oni znaju, da li sam ja pojio ili sam bacio. Pojio pola limuna, brat. Volim limun, volim kiselo, brat. Volim kiselo da jedem. Inače, u Americi kada sam ja bio tamo, dolazilo je do potpunog pomračenja sunca. I to je jako, jako redak event. Dešava se jednom u ne znam ja koliko stotina godina. Baš kad sam ja bio tamo, tad se dešavalo. I čitava Amerika je bukvalno tad ono bilo u fazonu gledamo gore, vamo tamo. Ali kada se dešava takvo pomračenje, nije preporučivo da se gleda u sunce iz razloga što može da vam ošteti vid. Svi sa posla izašli i čekamo, razumete. Imali smo naočare za to protiv toga i čekali smo, razumete. Gledajte. Umreće ti kola. Holy shit! I got an awesome video now. I don't care about the phone now. Wow, this is awesome. GG, brat! What a fire? What fire? A na televiziji su emitovali stalno to, imali su bukvalno ono uživo prenos svega toga i pesto ovog lika. A se ti pogubio, sin. Koliko je njemu bilo neprijatno tada, vao. Neke likušnice krenulo odmah da se smeju, brate. Piše, nemoj da pritiskaš ovo dugme. Ja uzo, brate, ovako sa telefonom gledam. Bam! O, instant. A ništa, šta vam se desi, evo to. E, a ovo su neki momenti koji me ono baš nedostaje od Ande. Recimo, eto, imali smo tako uveče Blejcu. To je Marija, nju smo upoznali... tamo, ona Amerikanka je, živi tamo u Kodiju, sada su Nikola i ona u braku, oni su se uzeli, tako kažeš, da, ovaj, i on je tamo, on je opet tamo i već godinu, dve, koliko već i više. Dolazilo je onako često kod nas i onda smo blejali, pa onda i njena drugarica isto došla, pa smo i sa njom blejali i, ovaj, i ti momenti su onako baš bili lepi. Onda smo pevali, već. Ču, guha što peva. Hey girl, let me talk to you. If I was your boyfriend, never let you go. Keep you on my arm, girl. You never leave me alone. I can be a gentleman. You look creepy as fuck. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. Kako pevam? So dizzy, don't know what hit me. Mačkice, puši, kurac, ninja.
Imali smo dve menadžerke, jedna se zvala Mačkica, jednu smo zvali Mačkica, jednu smo zvali Ninja. Jer likuše ko ninja se samo stvori kad ti baš ležiš u krevetu i spavaš umesto da sređuješ sobu. Znači, samo se jednu stvori, niti je čuješ, niti ništa, i mi je prozvali Ninja. A ova se zove Mačkica, jer je, ne znam zašto je zvali Mačkica, iskreno ne mogu ni da se setim, brate. Ali za Ninju se sećam, brate, da smo je zvali tako, zašto se samo jednu spavnuje, brate, kad je najmanje očekuješ. Ah, you see, I told you I know how to sing. Huh? Come on now. Do I have to tell you? Even when you cry, you're beautiful too. Beating you down, I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse. My worst distraction, my rhythm and blues. Kako sam ga iskido? Ovde ne znam reći, ne znam reći. Feo i dalje, ja se smesti unutra. Come on outside. Kaže, znači da pa, dobro mi je ovde, brat. Ja u krevetu, blame, brat. Wait for it. That's good. Jao, ljudi, ovo je bilo kada smo završili smenu, ja sam ovdje već radio kao konobar, sam dobio upgrade sa basera na hosta, pa sa hosta na konobara. I ovaj, na kraju smene smo zablejali, bukvalno ispred, tu je bila ta Hana koleginica sa posla. Izašli smo ono na piće, kao naš ono meni tu kao, ajde doćeš piće, vamo tamo, rekao ajde. I seli ispred i ona se napila, ona je bila pijena ko stok. I ja rekao, ajde uči malo srpski, znaš, kaže ona, ajde. Pa je sad. Okay, I gotta remember. Ivan, Ima, Valiki. Oh, I don't remember the last part. Wait, Kuruc. That's it. Ali to je standard, brate. Svaki naš čovjek kad ode u Ameriku mora, brate, duvati neku Amerikanku ili kaže da kaže kako on ili mi svi Balkanci imamo veliku onu stvar. What the fuck? Ne, serija. A pazi, mrkli mrak. Da, sećam se ovoga, brate. Ležimo u sobi, bukvalno mrkli mrak, tišina. I sad ćeš, e, care, uhuhu. I rekao, e, uhuhu. Nekad sami da ćeš da živiš sa budalom. Niš čega, znači, samo njemu krema pitao to, brate. Aha. Ovo je najjači deo, ljudi. Turčin je imao seks sa Amerikankom. Kinezi su mu smetali, pravili su mu buku. Kinezi su dozdo lupali nešto dok je ovaj imao seks sa Amerikankom. I onda je išao i pričao sa Kinezima, svađao se. Rekao, da li je realno, brate, da mi lupate dok ja imam seks sa Amerikankom? Ja rekao, šta se dereš, brate, razumeš? Kažu ono, pričao sam s Kinezima. Pa sad priču. What did they say? They didn't say anything. They won't say anything when you tell something from here. Well, yeah, that's true. You have to tell them like face to face. And even then they won't understand. Yeah. Da, problem je što Kinezi nisu razumeli engleski kako treba i nisi džab im pričaš. Did you fuck her good? Hey man, I fucked her very well. I can say that. I fucked her very well. My condom is broke, man. Pukao mu kondom. Fucking, it's broke. Oh, pukao mu kondom dok je... And then I just throw it away and fuck her. And then when I come, I just came from her back. Her ass, yeah. Koja priča? Ihuuu! Ja sam plakao. She's really cute. Yeah. She's not really cute, but she's okay. 19 years old, man. 19 godina. Fresh pussy. She hasn't had sex since 2 years. Nije imala seks dve godine. Jebote. And she came and
She said, oh my god, you fucked me so good. Oh my god, brat. Oh my god, you fucked me so good. A vidi ga, gledaj ga, brat. Vidi ga što je srećan. Ej ga. A ta fasa. You fucked me so good. Pazite ovo, pazite. Okej, okay, zanemarite to što sam ja gledao neku zadrugu ili šta sam gledao, ali slušajte lik. What? When I was walking, she just come. And how did you know her? Ali ovo je najče da sad. When did you meet her? When did I meet her? Yeah. In the Walmart. Thanks, Walmart. Rekao, gde si upoznao? U Walmartu. Hvala, Walmart. Cimer Nikola se tuširao i svaki put kad se tuširao, to je izgledalo ovako. Ovdje sam učio Monique, inače Monique je isto dobra drugarica. Sa kojom sam isto onako bio u vezi, da zašto je, ajde. Ovo je, znači, bukvalno ovo prvo večer kad smo se upoznali i htjela je da je naučim neku reč koja baš i nije prikladna, tako da naučio sam je ovo. Hvala! A, ovo je inače smena konobarisanja i donao je neko helium balon i gutali smo helium i meni nešto nije radio. Rekao, aj snimaj me. Da, ovi žensko je da me snima. Alo, alo. Nije radilo, vrate. Alo. Šta sada kad? This shit is not working. You gotta suck a lot, dude. Make the hole bigger. Akle facu, vole. I gotta get the phone. Hello, hello, hello. This is not working. Ja već skoro se nerviram, ne radi, razumeš, neće. This shit is not working, I just put the whole thing in my... You gotta breathe all your air out, and then breathe it. I'm not gonna tell you yet. Go. No, Ivan! Shit! Evo, neko me zvao, morao sam da idem, jebi ga. This shit is not, it's not working. Mo, zvali se, morao sam da idem da radim, jebi ga, zapušavao sam malo. On je malo zajebancije sa Monique, moja drugarica. I'm kinda weird as well, look at that. What the fuck? Damn! What the fuck? Šta? Zašto ja to uradio, buras? A si ja bio hajpovan lik, evo te. Like a G6, like a G6, like a G6. Nisam joj dao da snimi, brate, Snapchat. A, uglavnom, moj video jako dugo traje, snimam već sat vremena, ne znam kako ću ovo da strpam u 10-15 minuta, ljudi moji, ako uspijem, svaka mi čast. Uglavnom, skoro sve stvari sam vam pokazao, izostavio sam neke sitne stvari. Generalno, u ovom videu sam vam samo pokazivao neke video snimke koje imam iz Amerike, ali imam dosta slika i dosta još priča generalno iz tih slika koje trebam da vam ispričam. Ovo su sad samo kratki videi i faktički nema ni puno priče, ali ako želite priču o mom iskustvu u Americi i o tim nekim stvarima koje su mi se tamo dešavale, poslovi i tako dalje i tako dalje, obavezno ostavite like, idemo do 5000 lajkova, možemo to lagano i očekajte ubrzo onda i taj video. Uglavnom, to je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživjeli, sa vama je bio Guh, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Drljam Fortnite bato, drljam ovaj Fortnite bato, drljam Fortnite bato, sabuj se na kanal zato, drljam Fortnite bato, drljam ovaj Fortnite bato.
Drljam Fortnite bato, drljam ovaj Fortnite bato. Drljam Fortnite bato, drljam ovaj Fortnite bato. Drljam Fortnite bato, sabuj se na kanal zato. Drljam Fortnite bato, drljam ovaj Fortnite bato. Drljam Fortnite bato.